Nova oprema za efikasniji rad advokata koji odlaze kod klijenata u Niški kazneno-popravni zavod stiže iz Advokatske komore Niš. Dobru saradnju potvrđuju dva prva čoveka komore i KPZ-a Milan Petrović i Cvijetin Đorđić. Donacija je zaista vredna. Kao što je rekao, u pitanju su dve klime i jedan multifunkcionalni uređaj štampač za bolji rad u pritvoru, tako da kažem, rad advokata sa strankama. Sa naše strane zatvor je uredio prostorije. Osim toga, saradnje, kako da kažem, na dnevnom nivou, sve što se vezuje za ostvarivanje i zaštitu prava pritvorenih lica. Znači, svrha ove donacije, na čemu se mi zahvaljujemo kazneno-popravnom zavodu koji je prihvatio naš poziv da doniramo i pomogao nam je da uredimo te prostorije dole, da ih opremimo nameštajem gde su i oni veliki deo toga uredili, samo da se pomogne advokatima da u obavljanju svog posla imaju bolje uslove rada. Novo rukovodstvo Niške advokatske komore obećalo je na početku mandata bolji status advokata. Petrović dodaje da se prvi rezultati već vide. Za sada se trudimo da promenimo dosta toga. Uspeli smo pre svega u pogledu organizacije komore, pokušaja da se animiraju advokati, da se uključe u rad komore, organizujemo seminare, obuke. Znači, dosta toga je urađeno što advokati i primećuju. Pored donacije, Advokatska komora Niša uručila je i zahvalnicu KPZ-u za izuzetnu saradnju.